Ćao. Pošto sam već krenula sa tim serijalom kako da napravite savršen ten i slično, i rekla sam vam da pripremam pred novogodišnje neke tutoriale, mislim da bi bilo dobro da snimim i video o tome kako crtam svoje obrve. Ovaj video se svesno ne zove kako da napravite savršene obrve, zato što ja mislim da su savršene obrve stvar ličnog doživljaja, šta vi volite i kako volite da one izgledaju. Ja volim da moje obrve izgledaju kao da su prirodno takve, ne volim da se baš iz aviona vidi da su nacrtane, zato i jesu ovako malo čupavije. Tako da danas ćemo proći to kako ja to radim i čime ja to radim. U poslednje vreme zaista stalno koristim ovu Maybelline Color Tattoo u boji 40 Permanent Taupe, već smo je pominjali. Boja jeste za nijansu sivkastija za moje obrve, ali nisam našla ništa bolje. Volela bih da probam one Anastasia Beverly Hills, one Brow Pomade, ali još nisam imala priliku da kupim, a ne znam ni kako bih naručila preko interneta, pošto ne znam kako da pogodim boju. Ja za to koristim dve četkice. Prva je ova MAC-ova 208-ica, i druga je Blush 26, to je ovo kao štapić od maskare. Prvo da prođemo osnovne stvari, to verovatno već znate, ali ajde proći ćemo još jedan krug. Obrve, da bi bile idealne, bi trebale da počinju ovako, stavite pored nosa, početak oka i gde se to spušta, tu treba da počinje obrva. Nos, kraj oka, tu treba da se završava. Po tome vidite da su moje prirodno malo kraće, odnosno ova desna i nije toliko, ali vidite koliko mi je leva kraća. Znači uvek moram tu da dodam. Svima su nam obrve različite. Meni je, ova desna mi je gušća i onako jača, ovde imam više nekih rupica. E sad je tema da ja to probam nekako da približim. Osnovna caka u tome da obrve i dalje izgledaju prirodno jeste da ne stavljate previše proizvoda na sam početak. Dakle, krajevi treba da budu najtanji, ali i najtamniji, dok na početku ćete samo ovako malo proći sa proizvodom, samo malo da izjednačite, ali ukoliko ovde nacrtate onu pravu liniju i to, onda ćete dobiti one baš oštre obrve koje su okej za neke posebne prilike, ali po mom mišljenju nisu dobar izbor za svaki dan. E sad, ja ne bih izvadila oko jer se to mi je premalo da se gledam. Ja imam ovde moje ogledalce. Pardon, neće vam smetati mnogo. Uzimam proizvod četkicom, uđem ovako sa obe strane pomalo, spuštam na negde, baš ne od samog početka, nego možda jedno pola santimetra dalje i vučem liniju ispod obrve do kraja. I onda tu boju koju sam već nanela razvlačim na gore. I sad ovo što je već ostalo gotovo ništa na četkici, time prolazim kroz ovaj deo napred. MAC je dobio nove one vodootporne maskarice za obrve i ja sam našla jednu koju sam se skroz zaljubila, to moram da kupim, za sada je nemam, ali sad mi je prešlo jel, u praksu, pogotovo na poslu, uvek na kraju šminkanja s njom moram da pređem obrve. Sada uzimam ponovo istu količinu, znači levo, desno, pomalo i idem od recimo santimetar od početka, ponovo vučem liniju. Važno je da izaberete gde će vam se nalaziti ovaj luk. Luk se u idealnim uslovima nalazi ovako kada gledate pravo, obrva, zenica i tu. E sad, naravno, ukoliko vi ne želite da imate taj luk, hoće da budu ravnije obrve i to je okej, ili hoćete da ih istaknete još više, ali pošto danas pravimo onako najprirodnije moguće, to je moj izbor. Dakle, linija ispod, sad možemo još malo da je popravimo i razvlačimo na gore. I sam kraj, još jednom. Tu nema šta nešto da se razvlači, nema prostora za razvlačenje. I još jednom gore. I u stvari sam luk određujete sa gornje strane koliko će biti istaknut. Ja volim da bude onako prirodno, ne volim da bude previše. Proverim da li sam izvukla dovoljno, nisam, fali mi još malo. Još malo produžim. I sada ponovo, znači sa čistom četkicom, odnosno gotovo čistom četkicom, prolazim kroz ovaj prednji deo.
Zašto nam treba ova četkica? Zato što kad nanosim ovako četkicom, negde će ostati više, negde manje proizvoda. Ovom četkicom ću ući u obrv i bukvalno ću dodirnuti kožu. Dakle, ne idem samo pod lakama, nego po cijeloj po koži i vučem. Ovako ću skinuti tamo gde ima viška proizvoda i rasporedit ću ga tamo gde ima manjka. Kažem, da, imam maskaricu, ja bih sada još i njom prošla, tako da mi ostanu sve dlačice na svom mestu, ali manje više je to. I sad kad sam ovo razvukla, sad ću pogledati gde vidim da imam još neku rupicu, recimo vidim je ovde, sad mi je lakše da gledam na ovom gore ogledalo, jer malo bolju sliku imam kad sam malo dalje. Standardna priča koja je sa svim ostalim što se tiče šminke, manje je više, stavljate pomalo pa dodajete. Tamo gde vidite da fali. Ali dakle, osnovna caka sa tim da izgledaju prirodno jeste da na početku gotovo ne dodajete uopšte boju, već samo od polovine pa nadalje. Evo ga. Dakle, prirodna obrva, nacrtana prirodna obrva. Ja sam, ovo sad ovde što se dešava, to je problem što sam ja šišala svoje obrve u jednom momentu, sam bila jako pametna i one sad tako štrče. E, zato bi meni maskarice sad savršeno dobro došla da ih drži na svom mestu, ali ima nade da mi to lako spakujemo. Eto, tako ja crtam svoje obrve svaki dan. Vidimo se. Ćao!